Ako se vratimo na ovu prvu priču, da li još uvijek negde postoji možda i neka katedra za ljudskost, pa eto, makar kao što smo i mi skrenuli malo sa ovih glavnih puteva? Da, katedra za ljudskost, sviđa mi se ta tvoja konstrukcija. Da, ja verujem da postoji, naravno, svuda. Pre svega smatram da katedra za ljudskost je u suštini porodica. Znači, zdrava porodica je kao ćelija društva, je kao ćelija zdravlja, je u stvari katedra za ljudskost, ukoliko imamo zdravu porodicu. I na tome se radi, da se porodica uništi, ako ne da se rasturi načisto, onda da se razboli. A ukoliko je porodica zdrava, gde imamo tri generacije, gde imamo dedu i babu, oca, majku, dete, decu, i ako su svi, da kažemo, bazirani i ukorenjeni u zdravim sokovima tradicije i u našem slučaju apsolutno pravoslavlja, onda to jeste katedra za ljudskost, jer se tu mlad čovek uči možda najpre od treće generacije, od dede i babe, koji su prošli život, preturili mnogo toga preko glave i shvatili šta znači biti čovek i šta znači biti nečovek. Otac i majka često su zaposleni, rade, jure da donose dinar, a idealno je kada je to zajednica i kada su tu sve tri generacije. Nažalost, danas smo svi pobesneli i mladi ljudi više ne mogu da žive u zajednici, beže iz zajednice, zato što su i deda i baba posesivni, poremećeni, nisu živjeli kako treba i maltretiraju. Ona maltretira snaju, on maltretira zeta, deca su nezadovoljna i tu nema ljudskosti. A ukoliko smo bazirani i ukorenjeni u zdravim sokovima naše tradicije, našeg naroda, koja je neraskidivo povezana sa pravoslavljem, mi tu imamo zdravog dedu i babu, i ne samo zdravog, nego produhovljenog, onoga koji je spoznao šta je istina i šta je pravda i dobrota, i on će dok su tata i mama na poslu, na svom kolenu, svoju unuku i svoga unuka učiti pravim vrednostima. I tu je zapravo ta osnova ljudskosti. A naravno, odmah zatim je tu i crkva, koja bi to trebala da bude kao neka nadogradnja i usavršavanje svega toga, tog malog deteta. Naravno, i to dete isto tako je od malena bi trebalo da bude u crkvi. Slažemo se s time da su u stvari ta deda i baba u stvari u okviru njihovog vaspitanja su ti koji su odveli dete da se pričesti, da kad su tata i mama možda na službenom putu. Tako da. Zatim, naravno, da bi tu i školstvo trebalo da bude, i zdravstvo, i politika, i policija, i vojska, kao katedre ljudskosti, ali vidimo da to malo izmiče.